E pa Lidija, hladno je, vetar duva, zima kuca na vrata i sada je pravo vreme za... Vitamin C. Pa bravo, Dejan, bravo. Svakog dana me pitaš i ja moram da ti se pohvalim, da stvarno vodim računa o svom zdravlju, stalno pijem vitamin C i sve te vitamine koje su potrebni za ovaj period godine, ali danas sam to morala da preskočim iz jednog valjanog razloga. A ko je razlog, Lidija, da čuje? Razlog je, Dejane, odlazak na kupusijadu, odlazak u Futog i eto, kišeljenje kupusa. To ali će biti zašto? Moj vitamin C da, za danas. E, to bravo za tebe. Da. Znači, u kiselom kupusu ima više C vitamina nego u limunu ili bilo gde, bar tako kažu stručnici. Tako je, a eto, ako neko od ovih mlađih voli i starih, naravno, da i te, posle te mamurne noći kažu da rasol baš dobro dođe, pa ćemo i to možda probati, vidjet ćemo. Nikad se ne zna. Jest. Ali ajmo onda u Futog da saznamo sve o kiselom kupusu, ali i o tome kakva sve jela mogu da se od njega spremaju. Ajmo, Dejane, brzo. Idemo. Dakle, ako se neki turista i zadesi u Futogu, treba da zna da se ovde gaji i prodaje pravi domaći kupus sa zaštitom geografskog porekla. Na putu do Futoga, koji se nalazi blizu Novog Sada, možete da pronađete registrovanog proizvođača i kupite nekoliko glavica, makar za salatu, ako već ne želite da ga kiselite. Na putu da saznamo kako se kiseli pravi futoški kupus, naleteli smo ništa manje nego na prikolicu upravo sa futoškim kupusom. Pored mene je Đura Anušić i on će mi reći po čemu se razlikuje futoški kupus od, da kažemo, od ovog običnog kupusa. Koje su njegove karakteristike? Razlike ima velike, znači prvo odmah kad se pogleda hibrid, on bude uglavnom, glavice su sve jednake. Budu kao blizanci. Ovdje kad se pogleda ima i veća i manja. Aha, znači nepravilni oblik, jel' tako? Da. Dobro. Sad čujem da isto mora biti lagan, jel' tako? Zatim u korenu, dobro. One glavice su mnogo teže. Dobro. Imaju veći koren. Dobro. I ovdje je mekši list. Mhm. Mekši list, da. I slađi je, jel' tako? Slađi, ukusniji. I on je, da kažemo, idealan za kišeljenje, jel' tako? Da. Znači on se najviše bira. A zbog čega? Pored tih strukture glavice i svega, pa, i slatkoće. Ovako se i ukiseli, ukusan je, znači... Dobro. Znači, hibrid trebamo ukiseli s nekom u i može da se pogreši, jel tako, često sa... Pa, dosta ljudi prodaju i jedan i drugi govore za hibrid kao da je futoški, narod ne zna i onda... Aha. I kuki, onda pogreši. Onda do godine kukaju. Da nije to. E, onda opet ljudi gledaju cenu, hibrid je nešto jeftiniji. Gledaju samo cenu, kupe onda taj kupus, onda vide da su pogrešili. I onda opet dođu kod vas, jel' tako? Onda vi ste registrovani, opet pogreši. Registrovan proizvođač i prodavac futoškog kupusa, jel' tako? A sad ja vidim ovdje imate neko veliko rende. Ja mogu da probam malo da narendam nešto, da probam čisto kakav je taj vaš futoški kupus, nisam ga probala nikad. Možeš da probaš jedino znači da paziš. Noževi su oštri, dobro, ajde malo ću ti im pokazati pa ću onda ja probati nešto. Ili imate neki da probamo? Tek samo da dodatim, imamo samo času. E, ovo su pravljeni noževi za kupus. E, sad hoćeš ti da sedneš ovdje. Pa mogu da sednem, mogu da čušam, sve jedno. E, može da bismo bili zajedno. Ne, mislim da će ti odleteti to. E, ovako ja to rendam. Ja rasičemo glavicu. Dobro. Izvadimo koren. Dobro. Morao je Đura to da uradi umjesto mene, jer nije lako baratati noževima po ovoj hladnoći. E, to je to. I samo se drži, on tako tu? Drži se, da, samo pazi. Da, to je to. Da? Neće ovo nigde, to je tu. Dobro. Vidimo. E. Ajde, držite vi malo tu, a ja da vučem samo ovako. Jest. Boga mi su veliki ovi noževi. Dobro, ili ja mogu sad da probam jedan kupus ovde da vidimo? Ajde, čekaj, još malo pa još malo, ja nisam to dobro uradila, ajde. Treba snaga ovdje, da vam kažem. O, evo ga. Nisam krenuo kontra noži. E. Evo. Recite mi, Đuro, škripi po zubima, jel to tako treba? Pa svežije, pa zato. Jel tako? Jeste. I sladak je? Sladak, mora biti sladak.
Znači, ovo je za salatu idealno sad. Idu da. Slave, jel' tako? Jeste. Znači, da biraju futoški kupus ako će da prave salatu uz pečenje. Jao, kako je sladak ovaj kupus. Mogu vam reći da je i lekovit. Naravno, to smo saznali i od proizvođača, ali i od brojnih kupaca koji su imali iskustva sa tim. Da vam kažem, ne nosi džaba ovaj futoški kupus i oznaku geografskog porekla, a to smo i saznali od Miroljuba Jankovića, predsjednika udruženja futoškog kupusa. Futoški kupus je lek. E, kada je lek, da vas pitam, jeste vi registrovali futoški kupus kao srpski brend? Naravno, još 2008. godine smo dobili oznaku geografskog porekla, a od 2010. smo našli ljude koji će to da proizvode. E, od 2012. godine ih sve kontrolišemo i izdajemo sertifikate u saradnji sa neutralnom kućom koja se time bavi. Znači, zainteresovane strane smo mi, proizvođači, institucije i treća strana koja utvrđuje da je to to. Znači, tu nema laži, nema prevare. Nema laži, nema prevare, sve se od semenke do ove glavice i eventualne prerade kontrolišu. E pa onda i ne čudi što je ovako na ovoj kupusijadi zaista sve u znaku kupusa, i sarme, i svadbarski kupus, i slatki kupus. Kupusijada je manifestacija posvećena autohtonoj sorti futoški kupus, koja je stara, po mojoj proceni, nekoliko hiljada godina. Šta biste vi ovako rekli, kako se najčešće jede ovaj futoški kupus? Da li kao kiseli kupus salata ili već kao pa, neko ako jel? Mene pitate, ja ga najčešće jedem na njivi svežeg. Ponesem malo slaninice i onda sednem na jednu poveću glavicu, a drugu onako cepnem nožem i peglam. E pa dali ste mi sjajnu ideju, morat znači, ću to da probam. Znači, takav je najzdraviji. Znači, možete da ga koristite u salate, sve vrste salata, mešane, samo kupus i tako dalje. Možete bezbroj jela da pravite od futoškog kupusa i svežeg i kiselog. Danas je hit, recimo, pohovani kupus. Ima ga i pohovanog. Pohovani kupus. Onda može i Karađorđevo od futoškog kupusa. Pa to su sve neke novotarije, znači to je kreativna stvar. Možete da napravite i palačinke, i tortu od futoškog kupusa. I ona tradicionalna jela, podvarak, sarma, slatki kupus sa ovčetinom ili neko zanimljivo jelo. Ko šta voli. Dobro, sad smo se definitivno uverili da je futoški kupus ono pravo što svima treba. A svako ko zna kvalitet futoškog kupusa, zna i gde da ga traži. Dobar dan. Dobar dan. Stali ste, vidim, ovde pored ovog traktora, kako zove, prikolice sa kupusom i kupujete baš futoški kupus. Baš kako futoški. Znate da je futoški? Pa prvo zato što je pljosnac. Dobro. I drugo je zato što je lagan, kad ga uhvatite u ruku. Dobro. I šta radite sa tim kupusom? Zašto ga kupujete? Kupujem za kiseline, za sarme, za podvorak. Dobro. Ja, znate što sam ja čula? Čula sam da ovaj kiseli kupus i generalno ovako kupus može da pomogne kod mamurluka. Ste probali to? Pa nisam. Niste? Da nisam. Znate da sam to negde pročitala? Ali je istina. Pa morate da probate. Kažu da je dosta. Dobar kupus, a eto, ja mislim da je to jedan... Sreća, pa ste iskusni, pa... Nisam iskusna, ja samo mnogo čitam. Dobro, dobro ste znači, informisani onda. Jeste, to je broj jedan. Ništa, mi se krećemo ka Futogu, jer ovo preporuka da kupimo baš kod ovog prodavca. Baš kod on gospodine, je proveren, zato što je i registrovani ovaj proizvođač ovaj futoškog kupusa. Dobro. Svi oni pravi proizvođači su dobro. I registrovani. Eto, saznali smo od Đure kako izgleda pravi futoški kupus, a boga mi i probali smo ga. Ništa, idemo dalje da saznamo kako da ukiselimo upravo ovaj kupus koji smo uzeli kod Đure. Hajmo! I evo, konačno smo došli da obavimo i taj najvažniji, meni možda najzahtevniji zadatak, a to je kiseljenje futoškog kupusa. Od Đure smo saznali kako on treba da izgleda, kakav je kvalitet i po čemu se zapravo razlikuje onaj pravi futoški kupus od, da kažemo, ovog običnog. Ono što sam još morala da nabavim jeste bure. Ne treba mi mnogo veliko, dovoljno mi je ovo. Uzela sam kupus, uzela sam so, običnu tuzlansku so, to je sasvim dovoljno, nema drugo potrebe. Jedan nož, vidjet ćemo kako se snalazim sa njim. I naravno ovaj pritiskivač, kako ga još popularno zovu. Daći ćemo neki kamen i treba mi još voda. Ali, pre toga, mislim da je mnogo važnije da saznam pravu recepturu.
A da bih saznala pravu recepturu, odlazim do kafane u Futogu da od domaćina i pravog ljubitelja kiselog kupusa, Ranka, saznam kako da ukiselim ovaj kupus koji sam ja kupila. I recite mi sad, ja sam uzela par ono glavica kupusa, oprala naravno sve to što ide ovu kacu, gdje se on ostavlja. Trebalo bi da se iseče onaj koren, jel tako? Tako. I onda šta sad dalje ide? Redamo glavicu do glavice, a onaj luft između glavice, pošto je glavica okrugla, ne? Onda rasečemo sljedeću glavicu, pa one četvrtke stavljamo da to bude red popunjen maksimalno, razume se, i da bi se moglo dozgo malo još odna posoliti. Dobro, a koliko otprilike kilograma soli ide sad na jednu? Pa mislim da ide 4%. Nemojte me baš, ali 4% na 100 kila, znači 4 kile soli. Dobro, sad otprilike ko kako stavlja, tako on je, to standardno određuje. Standardno, ja kući već godinama to radim. Ja i glavice se okreću na dole, tako? Da, ili da, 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 korijen bude gore. Dobro, da. Znači ono što smo isekli, onaj korijen, jel tu ide se misli da ove malo soli? I tu se malo sipa soli kako ko, ali neko opet uzme vodu pa osoli vodu pa sipa vodu, ali ja sam godinama tako radim. I jel se pritiska sad onda gore onim kamenom nešto, da, još, da, ide? Da, da, stavi se neka plastična mrežica i kamen koji mora biti relativno čist, čvrst kamen, dobar koji se ne kruni. To su obično i vrste kamene zelenog, šta je jedan tvrd kamen. I to se poklopi i stoji mjesec dana. Stoji mjesec i pol dana, trebamo mjesec i pol dana da bi... I provjerava se, jel tako? I provjerava se, zna nekad malo da se kao ovaj pojavi kao neka blaga plijesna, ali onda supruga uzme vinobran, jedan razmuti, sipa, tako da taj kupus zadrži svježinu i boju. Eto, Ranko mi je rekao sve što treba, valjda sam zapamtila, trebalo bi da jesam. Znači, prvo, ovaj kupus mora da mu se ovaj koren skine. Tako. Ide 4% soli. To se stavlja ovdje, kaže Ranko. I naravno, po želji, neko može da stavi i u celo bure. Da ja da sipam odmah ovako iz ovog, da ne merim po šakama to. Neće ispasti dobro. Boga mi, sad sam ga dopunila. I glavice okrećemo ovako. E sad Ranko kaže da tu možemo seći dalje glavice na pola ili na četvrtine da se popuni ovo. Ali, kako ja da budem sigurna sad da li će ovaj kupus da mi se ukiseli, šta ako pogrešim negde? Bolje da se vratim ja do Ranka da saznam šta raditi onda sa kiselim kupusom ako propadne. Ne baš, ne znam kako, ja sam imao slučaj u životu svom, jednom sam kupio kupus. Jednostavno ne znajuš da je on bio loš, loše kvaliteta. On je meni propao, ja sam njega u sred zime bacio. On se, što vi kažete, ukiselio, ali je bio mekan. Prosto kad ga čovjek uzme, prste idu kroz njega. Znači nije jedno... Znači kad je mekan, onda kad je to problem... Kad je mekan, problem. Onda je to problem generalno u glavicama, u glavicama, nije ta, u našoj nekoj recepturi. Bože, sačar, dobro. Nego, isključio u glavici, u sorti, kupusa, čak što više ponekad se javi da u glavici kupusa i bude neki flekica ili da ga nešto napadne, neki insekt i šta ja znam već kako. Ali uglavnom to dolazi do sorte kupusa. Da bi kiseli kupus ispao dobro, ono što je definitivno neophodno jeste da glavica bude zdrava i dobrog kvaliteta. Potrebno je vode, potrebno je odgovarajuća količina soli i naravno da se to sve lepo pritisne u onoj kaci u koju stavljate kupus. A kako će on ispasti? Pa to zavisi od pravog majstora. Dakle, da sumiramo. Kupila sam 10 kg zdravog futoškog kupusa. Na to ide 4% soli, toliko sam stavila. Znači, odmerila sam nekih 400 g soli i to sam sve stavila. Naravno, mora da im se izvuče ovaj koren. Glavice idu, se ređaju jedna na drugu. Što se mene tiče, za ovu godinu kiseli kupus je gotov. Ostaje da čekamo još mjesec dana da saznamo da li će on uspjeti ili neće. Ali do tada predlažem da se još malo raspitamo da sve može da se napravi od kiselog kupusa. Pretpostavljam neki dobar svadbarski kupus.
Dobro, Ranko, saznali smo kako se pravi kiseli kupus. Ali osim kiselog kupusa, šta je potrebno za ovaj dobar svadbarski kupus koji ste vi danas jeli? Šta on tu treba da ima? Potreban je dobar, zdrav kupus, znači domaća slanina odimljena, sušena po mogućnost da bude mesnata, dobra i suva rebra. Dobro, suva rebra. A ja kako sam videla, gde god da se kuva ovaj svadbarski kupus ima dosta masnoće gore, jel to ima, tako mora? Zato što se stavi mnogo slanine koja se normalno prilikom kuvanja i spremanja normalno topi se i ona ispliva u gornu površinu. Znači slanina domaća, evo možete obići ove štandove da je zaista gde ljudi prave taj svadbarski kupus, da tu mnogo, mnogo ima, znači i mesa, i rebara, suvi i slanine domaće. Znači zapravo ta masnoća je dokaz tako da je svadbarski kupus tako dobar. Tako je, tako da je dobar, masan, ukusan. Dejane, ja... Mesec dana, ali dobro, mislim da će biti pravi kiseli kupus kako treba, doneću ti da probaš. Umeđu vremenu ja sam saznala da ovde u Futogu se održava i kupusijada i ja mislim da je ovo idealan trenutak da mi odemo i probamo sve te đakonije koje nastaju upravo od kiselog futoškog kupusa. Šta ti misliš? Mislim da je to fantastična ideja, a nekako se iskreno potajno nadam da ćemo sigurno naići na nekoga ko ume da spremi dobar svadbarski kupus, jer to je moje omiljeno jelo. Ajmo Dejane, ajde ovaj da probamo i ti i ja da vidimo kako se to sprema baš u ovom kraju. Idemo. Dakle, naša sledeća turistička destinacija je upravo kupusijada. Da probamo kako majstori prave svadbarski kupus, ali i sarmu. Kada bih morala da se odlučujem, mislim da bih ipak odabrala svadbarski masni kupus. Ali da vidimo šta su tamo pripremili za nas. Ja mislim da bolje mesto za sebe nisam mogla da nađem. Ja sam okružena kupusom. Pored mene je Ivan, naravno Ivan je pored mene, tako nije je. Samo kupus, ali on majstor što se kaže za svadbarski kupus, je li tako Ivane? Pa tu i tamo, ali volim, voliš, da znaš sitnice. Voliš da znaš sitnice. Tako. Dobro, vidimo ovdje ima koliko, 1, 2, 3, 4, 5, 6 korolonaca ovih. Tako je, daj Bože da bude dovoljno, ljudi stvarno vole. Jel da? Kupuju ljudi. Dobro, kupuju ljudi. Dosta njih, mislim, prolaze, gledaju, onako kupit ćemo kasnije i tako dalje. Idu i sarmice, imamo i podvarak ispod sača. Dobro. I ono što mene sad interesuje, ja nikad nisam pravila, ali bih volela u nekom trenutku. Mogla bi da probaš. Mogla bih da probam da napravim svadbarski kupus. I kako bih to mogla da napravim? Ide ovako, ide mešano meso, dimljeno meso, red mesa, red kupusa. Dobro. I to se kuva minimum 6 sati. Dobro. Znači to smo stavili jutros jako rano, 4-5 ujutru. Prelije se vodom ili ide neki tako začin? Tako je, tako ide dosta začine i svega i svačine. Ima tu par tajnice koje čak ni ja ne znam, to znaju ovi pravi majstori. Ovi. Pravi majstori, ti tako je, tako ono je. Znaš koja je tajna kad se proba. Šta ide uz kupus? Joj, da Bože, se popije? Mora nešto ljutno, neka ljuta papričica, rakija dobro. Pre toga naravno, to dobro. Ovi stariji još bolje znaju od mene. Domaća pogača, sir, verovatno naravno, to sve sir. Ide. Ovdje imamo konkretno sjenički sir u našem restoranu Peku 2. Dobro. Evo da pozovemo ljude, imamo restoran kod manastira Tumane, da svrate, da probaju, uvek ima nešto novo, uvek ima nešto dobro. Dobro. Ovdje ima i slaninice od čega je ova slanina? Tako je, slanina. To mangulica. Pa nije baš mangulica, ali kao da jeste. Dobro, meso, opet kažem, red kupusa, red mesa, ima svega. Dobro. Svega ima. Reci mi, jel ti ređaš ove čupove ili to rade ne, malo iskusni? Ne, to rade profesionalci. Profesionalci, a ti tako. Voliš da pričaš? Volim da pričam, volim dobro. Da jedem. Isto dobro, da dobro, volim i ja da jedem. A jel mogu da probam ja sad? Možeš, naravno, ćeš ajmo, odmah ili ja, odmah daj malo da sipamo da, da sednete. To. Ne, ja bih odmah samo da sipam može, i da odmah može. Probamo. Slavice, ajde da napravimo malo, da probaju ljudi. Dajte jedan ovaj. Da im pokažemo šta imamo mi to. Svadbarski kupus, konačno sam ga dočekala. Samo da ne bude previše masno ovo meso od mangulice ili od čega ga već prave. Prvo meso! Šta kažeš? Prava stvar. Može da prođe, tako? Može da prođe. Dobro je da ti nisi bio majstor, vidi se da su to neki veći profesionalci. A kako? Majka Slavica ipak majka ovdje Slavica. Na prvom mestu. Tako ja je. Mislim da Majka Slavica najbolje zna. Odlično je. Može i zaponeti, naravno. Znači, ovo je pravi futoški kupus, jel? Pravi futoški kupus domaći. A jel bi isto mogo da nastane ovakav dobar svadbarski kupus i od nekog drugog kupusa ili... Zavisi od majstora. Ako je Majka Slavica tu, onda uvek
uvek bude dobro, uvek bude fenomenalno. Iskreno, ja uvek biram Futoški kad god mogu, a posebno kad sam ovde u vašem kraju. Super, super. Dobro, Ivane, ajmo ti ja ovaj malo da pojedemo ovo. Da podelimo malo. Ajde, ajmo da podelimo, dođi. Može, može. Uzmi malo mesa. Pa ja meso i jedem najviše. Baš je dobro, baš je dobro. E pa dobro, saznali smo kako se sprema čuveni svadbarski kupus. A sad moramo da se raspitamo i kako najbolje da spremimo sarmu od kiselog kupusa. Ja sam iskreno moram da priznam, probala da napravim jednu sarmu da savijem, ali meni to toliko teško ide, nekako mi se zovite sve raspada. Zovite, mi ćemo. Jel tako? Neću vas zvati, ja hoću ako hoćete da mi pokažete kako se to radi, odnosno da mi kažete tajnu. Pa ništa posebno. Ništa posebno. Imamo stavite, list. Jel to treba neki veći ili manji list? Stavite manji. Stavite prvo, ugrijete masu. Ispražite luk šargarepu, dobro. Dodate meso, dobro. Pirinča, dobro. Dobro, ja pirinač malo badem, to sve se ispraži, ispraži. Začina stavite, soli, vegetale, paprike, sve to. Uzimate liščice male i uvijate sar. Dobro, znači ide prvo se preklapa ovako, da, pa se onda posle valja ovako. Dobro, ja nekako znam, ali čini mi se kada stavim malo više mesa, jer više volim, čini mi se, kupusa. Malo manje kupusa, više mesa. Malo manje. Malo manje, znači u tome je ključ. Yes. Ja više volim mesa i onda to stavim više. Stavite više mesa, dobro. Ništa neće da vam pali. I svadbarski kupus i sarma. Sve je to lepo, ukusno i prste da poližeš, ali je poprilično i masno. I šta onda da radi neko ko ima problema sa holesterolom? Kažete dobar masan, sad ne znam koliko je to dobro za srce, pa, dobro. Za holesterol. Pa, svaki zna kako raspoložiš svoje zdravlje. Ja ga mogu da jedem, hvala Bogu, dan danas u 70. godini. Dok si mnogi mlađi od mene ne smiju. Imaju problema sa masom, sa moćom, sa šećerom, sa pritiskom, normalno. A recite mi kad se recimo skuva taj kupus kod kuće, pa znate da ono uglavnom naša domaćica, ajde da kažem i za sebe da možda jesam, može da se jedan ručak jede po 2-3 dana ili možete da jedete kiseli kupus 3 dana? Kako da ne, kupus se kuva za taj dan, jeli? A još je bolji sutra dan kad se podgrejava. Pa i čak sve više i treći dan. I treći dan. I treći ali, dan. Ali morate da imate zdravo srce, jel tako? Tako je, morate da biti zdravo, hvala Bogu, da nema čovjek problema sa pritiskom normalno. U svakom slučaju, ili inače on, kako sam vam rekao, je lepo skuvan, začinjen, zapržen, osoljen. Jednostavno znači zahtjeva zaista zdrav organizam da bi to sve organizam prihvatio, skuo, svario, preradio. A još jedan od načina da imate dobro zdravlje jeste rasol, je li tako? Rasol od kupusa, da, to rasol, može da se pije. Zdravo, u njoj ima C vitamina mnogo, on je dobar. Dobar je za mamurluka, inače ovako je za zdravlje. I za zdravlje, vi to pijete? Pa u zimi kad god imam, kad mi kupus dospije i kad se ukiseli, normalno odem i donesem rasola i svaki dan po čašu jedan popijem. Čula sam da je dobar i za mamurluk, ja sad to kako ne znam. Kako ne, pa jeste i za mamurluk, to ovi koji malo više popiju pa kažu da im je ujutru prija rasa, pošto je on slan, a nakon iskace je hladan, pa prija. U svakom slučaju je bolje nego vode pisati. Ja kiseli kupus lično obožavam, ali za one koji ne vole nešto mnogo da kisele kupus, moj savjet je da ga kisele samo zbog rasola, jer ako imate problema sa mamurlukom, dobro će vam doći. Pošto mi je ostalo još onog svadbarskog kupusa u čini, pozvala sam i Dejana da proba i da mu ispričam poneku tajnu koju sam ukrala od Ivana. Ajde, Lidija, da probamo ovo, da vidimo sada. Ajde, Dejane, sad i ti da probaš. Morala sam da te zovem da vidiš kako je dobro. Bolji kupus probao nisi, garantujem ti. Naročito što je ovo sada vreme doručka, tako da ja mislim da ćemo ručak danas preskočiti. Mi volimo da preskačemo ručkove, da imamo jake doručke, to smo već naučili. To da, sad opet je tu pitanje malo holesterola, dosta i masa, ali nema veze. E, Dejane, da ti kažem da sam ja, boga mi, pohvatala po neku tajnu. Bravo. I od sad ću ti praviti. Od sad ću ti praviti, boga mi imam, i ja znam sad neku tajnu. Dobila si recept i samo da kupimo sad kupus, malo ove slanine. I malo čupa ovog da nađeš Dejane negde. Ima neki manji, bit će nam ovaj preveliki za ručak. Pa zvaćemo bre goste. Upa, lep je. Jeta. Baš je dobro.
E, tako se to radi u Futogu. A ako i vi želite da probate pravi svadbarski kupus, onda je vaša sljedeća turistička manifestacija upravo Kupusijada u Futogu. Ali budite spremni da pored dobrog provoda, malo suvenira i uspomena, sa sobom kući ponesete i višak holesterola.